da imaš veze savesti nakon raskida sa Sanjom. Ne, ne, dok je nisi slušala. Ne, nego pa pričala je matora da si ti osetio neku, da kažemo, težinu i da, da ti je bilo krivo zbog svega što si slušala. Slušala sam priču pre 10 dana, ne? Ne, slušam apsolutno sve što govoriš, nemoj ti da sumnjaš u mene. Ali, kažem, matora je ovdje iznala da si ti osetio, da kažemo, taj moment krivice zbog svega, da ti je žao i tako dalje. Da li ti je bilo onda žao dok si ulazio u sve to sa Sanjom, dok si bio sa Sanjom ili tek nakon? Pravo ovako, nije mi bilo žao onog trenutka kad sam ušao sa Sanjom, ali ja evo sad sam rekao, očigledno da me ne slušaš. Slušam. Rekao sam ti da mi od samog starta jedna od glavnih razloga bilo to što mi je, prosto rekao sam, znači nije mi bilo prijatno uopšte. Nije ti bilo prijatno ili ti bilo krivo? Šta znači nije bilo prijatno? Da li ti nije prijatno zbog cele situacije, zato što je to matora je tu, pošto znam šta si pričao, da ti je bilo neprijatno zato što je matora tu, a sada se sve svodi na neku krivicu. Ne pričam, da, jedno je neprijatnost, drugo je krivica. Nemo me jebete, znam što su dva različita pojma. Bilo mi je krivo, eto. Molim? Krivo mi je bilo. Ja ne znam možete da kažem. Da, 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 nisam da da čujem. Jer meni ovdje kad kažu ispada, ja kad kažem šta mislim, ti hoćeš da... Evo, on ti je prijatelj u spona svetu, čuo si kako te komentarisao. Naravno, pa svi moji, evo ja ti kažem, prvi žena je cela ekipa kota. Prvi tu, ali ja sam rekla, ja se nekaj popila sam, vodila sam s očijem, došli jedni, drugi, treći, mislila sam, ali jednu stvar ću ti reći. Moje mišljenje je ono što sam ja s Anđelom pričala, može priča šta hoće, da Anđelo, zato što je Sanja je lepa devojka, potreba, to ovde što pričaju svi da nema ovako onako, možda mu je bilo glupo, nije hteo da je spusti, hteo je da nastavi vezu, nije mogao, baš zato se Sanja razlikuje, pošto ove devojke upoznao ovde, Sanju je zna. Možda niste razmišljali od toga da u tom trenutku nije hteo da je, ja sa Anđelom ne moram da pričam o nekim stvarima, jer smo mi napolju pričali dok smo bili ortaci za neke stvari i znam i zato je meni bilo nelogično, kao što sedem sa tobom i pričam o moje devojci, ako me kapiraš što hoću da ti kažem. I onda je meni tu bilo nelogično. Pa zato što znam jer mi pričaš, nikad ne bi mogao da budem sa Sanjom. E sad, znaš šta je isto još nelogično? Ja, na primjer, okej, ajde, kad kažeš imaš emocije, zaljubljen si i to ne može da iskontrolišeš, jebi ga, ono, znaš zbog čega ćeš da izgubiš nekoga. Da, dobro. Kapiraš? A ovdje on nije imao, nije bio zaljubljen, nije imao emocije. Nisam bio zaljubljen. A znaš da ćeš izgubiš nekog? Ja to nikom našao. A mi smo rekli, rekli smo i Sanja i ja, ja sam rekao da, zbog čega, znači ja sam rekao nisam zaljubljen, odnosno ne mogu da, i ovdje mi skoro 90% ljudi ovdje reklo da ste nastavili dalje i da ste išli do kraja, da si izgurao do kraja, onda bi rekao ok, išao sam do kraja, jebi ga, pojeo sam govno, zgubio sam prijateljicu, ali vredelo je. Vredelo je, da zašto? Ja ne da nisam imao nikakvu emociju prema Sanji, bilo je to i tekako prvenstveno strasti i hemije i ja sam pričao sa njom, ne bismo izdržali do kraja da izbegamo jednu drugu. Znači, ja to ne lažem, ja sam rekao, prosto peckali smo se, flertovali smo i u jednom trenutku samo više ne bismo izdržali. Bilo je pitanje dana kad će do toga doći i to je to. A šta sada, ima sada hemije među vama? Nema sada. Nema ništa, niti uopšte želim da imam... Da razmišljaš o tom pravcu. Tako je. Ja ne želim što nema. Kariću, kako zovu vašem kraju te muškarce koji tako ovaj... A dobro sad, kako zovu? Ne, ima neki nadimak? Pa nema, otko znam, nemam pojma. Ali znam da... Možda ima pa ti ima. Pa nema, nema, ne bi sad nešto... Ovdje nismo baš došli dotle da se vređamo. Ali ja sam samo iznao svoje mišljenje, šta mislim o tom celom odnosu njihovom. Ali opet kažem, matora je ovdje bila sa najboljim ribama i sad kako ti kad uđeš ovdje, nemaš ni puno izbora. Ali dobro. I da nešto smeš. Ko? Ana Bolatović. Nije bila s matorom, a? S matorom i da se ne zna, znaš. Sad si mogao na Fordu i kupatiš sve. Eto viš. Vidi ga ovo. Evo djedo i domaće. Što se mene tiče, ne znam. Ne znam šta bih još dodao na sve to. Rekao je pre ulaska da nikad ne bi bio sa Sanjom. Evo, Milan može da... Da, meni je rekao, da. Milane, ja se nisam zezala kad sam pričala u mom kraju, ja sam prisustovala stvarno koliko god je smješno. Stefan ima slične drugare, kao je istin, sličan nam je kraj. Stvarno to u našem kraju, znači, to je katastrofa, kombinacija. Nije to pitanje kraja, nego normalno. Evo, znate svi, prethodne realitete, da pominjem koji učestnici. Pa iz mog kraja, svi preko, pa šta sam ja trebao da je preko. Kad je bio u kombinaciji s tom devojkom, ja sam prestala da se viđam. Blok, izbriseno, bila mu kombinacija. Nema, ne postoji, ne cimaš ni kombinaciju, ni ribu, ni bivšu, ni ženu, toga ne. Kako ti je drugar?
A s kombinacijom, kako je devojku? Sve to stoji, ja sam sve, ja kažem, ja sam sve ga dobro. Ti si meni to i sam rekao, tek posle, razumiješ te mi ko ću kaži? Znaš što sam ja isto mislio, da je on isto u ekipi gasto s Šebez i da ste vi svi zajedno bili... Pa jeste, imamo društvo, pa to nam je društvo Šebez. Ali nije toliko, nije se toliko... Ne, Šebez, od svih tih... Da, od svih tih, ja se viđam sa Šebezom i Manuelom i to da kažem nekako... van nekog tog društva, ono, uglavnom smo Šebez, ovaj... Znači, ti ništa vidja gali. Šebez, Manuel i ja, i neko moje društvo, da kažem da je možda neka druga strana. Tiše! Ne znam, ovaj, ne znam ni šta bih dodao, ja sam sve rekao i... Kako ste komunikaciju vas dvojica sad ovde razvili? Kako si došao? Kako je došao Stefan? Okej, korektno, nema ovaj... Niste se družili nikad napolje, ne znam. Ne, viđali smo se ono, jer je... Viđali smo se ovako, ali nismo družili. Znam i ja moje drugare koji druže s njim. Znamo se, da, imamo neki zajednički prijatelj. Da, ovaj, znam i kad je ulazio bio u trojku, znam da su im pričali da ga znaju i to, ali ne znam kome, Bora me pitao, ga znaš? Rekao sam, ne, lično se ne poznajemo, ali ga znam ovako, viđali smo. Dosta! Viđali smo se, tako da, ovaj, ja opet kažem... Nemam nikakav problem s tim što je rekao, zato što je situacija takva kakva jeste. Ja ne bežim od toga i nikad nisam bežao ovde od toga da kažem onako kako jeste. Prosto, eto, kompleksno je sve to, cijela ta situacija i to je to. Kakav god da sam ispao i prema Sanji i prema Matori, ja sam rekao da taj teret svakako moram da nosim na svojim leđima, da ću da ga nosim, da nemam problem s tim, ali eto, isto tako sam želeo i da objasnim kako je sve. I ovaj... Tiše! I iskreno sam rekao sve kako je bilo i kako jeste. Znači, odnos moj s Matorom, odnos moj sa Sanjom i sve što je bilo i pre toga i tokom ovog i zbog čega se završio moj Sanjin odnos. I nemam uopšte nameru da bilo šta započinjem sa Sanjom, niti ovde, niti napolju. I kako da kažem sad, očigledno da je moral do ovog da... Samo malo! Morala da dođe do ovog, morala dođe do ovog da bi se to prekinulo. Jer svakako bi bilo ružno i da smo izbjegavali Sanja i ja da uđemo u bilo kakav odnos, a da su ovde ljudi komentarisali, kao što je tada Imator rekla, kaže, i da uđete i da ne uđete, kaže, ja vidim to između vas. Tako da svakako bi bilo ružno i da nismo ušli, da nisam stupio u vezu s njom, a da je bilo peckanja, flertovanja, muvanja i cimanja. Bilo bi svakako ružno. Samo malo. Kako je moguće onda da si ti Sanjinoj majci na rođendanu, čijem ono beše, tvom, tako? Milane, ja sam tebi tad to rekao. Ja uopšte, prvo, ja sam bio tad... Rekao da je zaljubljen u Sanjinoj majci. Ja sam rekao... Da ne može da započne vezu sa njom zbog Teodore. Ja sam na rođendan bio sa drugom devojkom. A ti si se družila s Teodorom? Da, sve su je blokirale. Ma oni su se svi izukrštali. Šta je, da, oni su znao. Marko, ja nisam. Čekaj, stani, Milane, ja sam rekao tu. Znači, nisi rekao ne mogu zbog Batora. Ne, ja sam rekao... Branka je bio... Ja kažem, ja se uopšte... Čekaj, Miću, molim. Više se družili njih dvoje. Ja se uopšte... Ja se uopšte... To je logično. Milane, rekao sam da se uopšte ne sećam da sam to Branki rekao. Ti ja. Evo, ne mogu. Tiše! Ja sam rekao da se uopšte ne sećam da sam to Branki rekao i mislim i dalje stojim iza toga da nisam. Ako ona kaže da jesam, jesam. Jesi rekao, prvo, rekao ne znam. To njoj mama rekla jesu. Nemam pojam. Bio sam pijan kao lepa, a ne mogu ja njoj da kažem da sam zaljubljen u Sanju, kad ja nikad nisam bio zaljubljen u Sanju. To je nemoguće. Nisam rekao to. Rekao je da mu da krivo što on nije bio. Ja sam bio pijan i upao u jarak, ali ja nisam sigurno rekao da sam zaljubljen u nju. Ne, s majicom. Ali ja sam rekao da nisam, sigur nisam rekao, ja nikad nisam osjećao, znači nikad nisam... Nije rekao zaljubljen. Naravno nisam rekao, ja znam. Mama rekao ne zaljubljen, nego nešto drugo je rekao. Sviđa mu se. Ja cijelo rođendan preplakala sa Sanjinom mamom. A ja bio sa drugom devojkom na tom rođendan. On stoji tu, svi gledaju, svi su mislili na rođendanu da smo Sanja i ja zajedno. Svi. Znači od novinara, od ljudi. A ti si mislila da smo Sanja i ja zajedno. Njena mama se pohvalila čim su njih dvoj uđeve. Ne, ja sam se ljubio s drugom devojkom tu. Tad se jedini put i oglasila žena. Posle se povukla kuca mi govorila jada. Šta? Pa posle nisi žena nije ni uglašavala. Ja kažem, znači ja sam, ja potpisujem koliko... Ja sam bio, Milane, ja sam upao u jarak. Rekla, znam, mislim. Ja sam u jarak. Ja znam više od tebe. Ali sam, ja garantujem sad i kao što ona kaže sad, rekao, nisam rekao, potpisujem, zaljubljen sam u Sanju. Tiše! Pričali smo o celoj, valjda, toj situaciji. Ona je meni nešto rekao, verovatno se ja njoj... Ne znam. Tiše! Čim sam nešto... Čim je nešto Branka... Čim je rekla, kako je rekla Branka?
A rekla da si nešto rekao da mu da ti... Mama, nešto mi pričali da je njoj, ja krivo, pričao... da je njoj krivo što ti nisi ne, bio njen zem. Ne, da je njoj krivo, okay. Ja sam rekao da je moje mami. I da ti si nešto rekao u vezi mene, da ti je žao što nisu bili zajedno. Za moju mamu, da je moja mama rekla... Ne, da... rekao si nešto i za mene. Evo da ste dobili dezinformaciju da se ti ne dopadaš. Ajde još malo šta si stala. Da se sam ne dopada tvoje mami, to znam. To... Ne, to je njeno mišljenje, materine. To je moje mišljenje, zato što... Anđelo, ja smo pričali, kad smo pričali o Sanji, to što moja mama nikada, to je razlog što sam to rekla. Je to samo tvoje mišljenje ili... Ne, moje samo mišljenje, to Anđelo zna. Znači, pa kako vidiš da je rekao njenoj mami da mu se... Zato što imaju neke stvari koje možda neke majke ne vole da se pričaju. Da. O devojkama. Ne znam da moram da ti crtam. A kako je to stvari? Znam kakva je njegova mama, znam da je jako pričala sa ženom jako slična mojoj, kao što moja mama nikad neke stvari nije i nije, Sanja, ne mu kažem da je nije voljela, ali jednostavno kao što ni Sanja na mene, mama nije prihvatila nikada u potpuno. A dobra, zbog čega? Ko je to razlog, Jovana? Pa reci, ko je to razlog? Ti dobra reč. Ko je to razlog? Hvala ti. Ti, Stefan, možeš ostaneš da stojiš. Kako se počuješ kad su pozivi bili? I sledeću temu ćemo sa Stefanom. Stefane, ušli.